Opština Veliko Gradište je 3. maja raspisala javni poziv za finansiranje projekata od javnog interesa u opštini pod nazivom Budžet po meri građana i ti se pitaš, kojim je predviđeno da grupe građana, dakle od 3, 5 ili 8 građana, mogu da realizuju projekte vrednosti do 1 000 000 dinara kojim bi unapredili život svih u zajednici. Projekat kao sam projekat vrlo značajan, on počinje da stvara jednu novu praksu gde građani treba da odlučuju o svojim sredstvima. Ovo je treća faza projekta Helvetesa, radi se oko naplate poreza. U prvoj fazi smo imali popis imovine i to je uvećalo naplatu poreza. Sada je to uključivanje građana u donošenju odluka gde da troše svoja sredstva. I mislim da to je upravo cilj donošenja budžeta, gde će građani da se stave u funkciju kada izdvajaju sredstva za porez, da i nama daju neke smernice gde je to možda najpotrebnije. Da li je to škola, da li je to asfaltiranje ulice, da li je to zdravstvo, sport ili nešto treće. I to je vrlo značajno. Zato smo mi podržali ovaj projekat. Ja kažem, mi ćemo da izdvojimo negde oko 2,5 miliona, dobit ćemo oko 1 600 000 i nešto. Ali je suština da će građani da se stave u funkciji da mogu kao grupe, ako plaćaju porez redovno, da sami predlažu šta je najpotrebnije u nekom njihovoj sredini. Da li je to dečje igralište ili već ovo što sam ponovio. Tako da smo mi maksimalno podržali ovaj projekat, radna grupa radi svoj posao, uključuju se građani i polako se stvara neka nova atmosfera gde će građani da odlučuju o budžetu i o sredstvom koje izdvajaju. Čovek hoće da zna gde mu se troše sredstva. I mi već godinama stavljamo naš budžet na sajt opštine. Tu nema tajne, to je javna stvar. Ja insistiram uvek od mojih saradnika da se zna da li su sredstva otišla i koliko sredstava je otišlo u obrazovanje, u sportu, u kulturu, u fizičku kulturu, u restorane, koliko je potrošeno za reprezentaciju. To građani mora da znaju. I meni je zadovoljstvo što se građani maksimalno uključuju u izradu budžeta, u odlukama, predlaganju odluka gde će sredstva da se utroše. Mi smo počeli od škola, znači od srednje škole, đački parlament, osnovne škole, jer i deca nekad najbolje mogu da vas usmere i znaju šta treba njihovom gradu. I kažem, meni je zadovoljstvo što se to tako realizuje, što ide u tom pravcu i to je garant da će u buduće to da se radi kvalitetno. Kako bi zainteresovanim sugrađanima približili sam poziv, način konkurisanja i ponudili pomoć pri pripremi projekata, radna grupa je 11. i 12. maja održala sastanke sa zainteresovanim građanima. Ovde se radi o projektu koji se zove Budžet po meri građana i ti se pitaš. O čemu se radi? Ovde se radi o tome da građani sa teritorije naše opštine, odnosno neformalna udruženja građana, imaju pravo da konkurišu i to najmanje 8 građana na području Velikog Gradišta, najmanje 5 građana u selima i najmanje 3 građana koji se odnose na osetljive grupe. U osetljive grupe, Helvetas kao osetljive grupe prepoznaje građane romske nacionalne pripadnosti, korisnike novčane socijalne pomoći i osobe sa invaliditetom. Projekti koji se predlažu mogu se odnositi isključivo na manje zahvate u komunalnoj infrastrukturi, kao što je uređenje parkova, dečijih igrališta, drvoreda, šetališta, neuređenih zelenih površina, uređenje prilaza za lica sa invaliditetom, uklanjanje manjih divljih deponija i sl. Sama dokumentacija je maksimalno pojednostavljena. To je sređivanje mobilijara, parkića, zelenih površina, parking mesta i svega ostalog. Ali to treba, ne treba sad, ne znam kakva je projektna dokumentacija što treba se priložiti. Onda je provera svih tih, to je sad papirologija, da ne bi bilo neke velike birokratije. Ako možete to suzite, da to bude što jednostavnije, da možemo da konkurišemo. Sve se nalazi na sajtu, sve se preuzima, u Wordu je sve, odnosno jedan obrazac je u Wordu, drugi je u Excelu, ima i matematiku gde računa, gde je koliko je ukupan iznos, koliko se traži od opštine, koliko od sama lokalna zajednica, odnosno ti predlagači projekta daju. Sve cene su sa PDV-om, tako mora da se unesu, a sam obrazac
projekta ima na sajtu gde na kraju ima i mesta za potpise, može da se doda još više, ali sam obrazac projekta je na tri strane. Tako da stvarno od toga su više formalne neke stvari ko podnosi gde se šta dešava i jako su jednostavni obrasci. Ali svakako i ako ima neko pitanje vezano za obrasce, kad budete popunjavali dođite, tu smo. Pojavili su se i predlozi i ideje. Na konkretna pitanja dati su konkretni odgovori. Ispred one Doma kulture gde bi tu ušli u taj projekat ako se odobre neka sredstva, fudbaleri i udruženje žena i udruženje lovaca. Znači svi imamo tu prostorije ispred toga plaktoa gde je autobuska stanica i onaj to. Znači mi smo planirali nešto da se neka uradi. To bi prvenstveno i turistima mnogo značilo za naše selo, tu bi, pošto autobusi staju ekskurzije jedno drugo, da se tu uradi ili neki kao letnikovac u jednom delu gde bi ljudi seli da odmore jedno drugo, da se neko drvo zasadi, da se uradi neka staza. Mi smo tako nešto planirali, to ne bi bilo loše. Može, to i jeste suština ovog projekta i takve ideje i očekujemo, samo što mi ovde ne prepoznajemo ni jedno udruženje, mi ovde prepoznajemo pojedince. Znači, ne treba da potpišete projekat ispred udruženja građana, udruženja žena, nego kao pojedinci na koje se vodi porez. Da, da. Vi možete da imate podršku udruženja lovaca, udruženja žena u samoj toj izradi na kraju i učešću nekom, ali pojedinci su ti koji treba da se... Da, da. Slobodno, znači kad budete smislili sve, slobodno dođite, kancelarija 16, 17 i 18 dole u prizemlju, da, pošto je nama prva godina da ovo radimo, da što bi se reklo bacimo pogled da vidimo da to ide u dobrom smeru, da kolege iz lokalne poreske i kolege iz urbanizma nam stoje na raspolaganju, da se sve neformalno pre podnošenja dokumentacije proveri, da možda nije neka greška, da možda porez nije proknjižena, plaćenje, čisto da sutra ne odbacimo neki dobar projekat zbog neke formalne greške. I negde moj lični predlog je, nemojte da se bazirate na 8, 5 i 3 potpisa, stavite više ako možete, čisto za svaki slučaj da tehnički nešto ne bude ok, pa da ne može da propadne projekat bez veze. Tako da, ali kažem, za sve vam stojimo na raspolaganju u ove tri kancelarije do 2. juna, kad je zadnji dan za ovaj konkurs, jer je nama u interesu da potrošimo novac koji smo dobili od donatora i naš koji je opredeljen za ovo i da radimo zajedno. Tako da slobodno i kod kolega u Poresku i kod kolega u urbanizam i kod nas. Morate da imate neke ponude, predračune, da znate koliko šta košta. Pa kao i kući kad radite, bukvalno tako se ponašate, ne renovirate kupatilo dok ne odete da vidite cijene pločica. Tako isto i za ovo, znači treba i nama dokumentacija da vidimo koliko šta košta, ali treba i vama da znate koliko vam novca treba. Projekti su od 100.000 do 1.000.000 dinara. Da li to znači kad konkurišemo za projekat da mi se raspitamo koliko bi otprilike to sve koštalo, ali mi ne dogovaramo sa tim izvođačima radova? Dobro sam razumela. Jer ovo je jedinstvena prilika sada negde da se ulepšaju naša sela, a ujedno ulepša i naš grad. Znači sad je sve do nas. I nama je cilj da podjednako bude zastupljen i grad i sva sela na teritoriji naše opštine. Može da se desi, pošto je specifično i jako malo imate izbora šta možete da radite, ali na primer može da se desi da se uređuju javne površine iste namene, kao što je rekao kolega, taj letnikovac. Možda se na tri mesta traže letnikovci, to je već javna nabavka. Tako da će opštinska uprava sve to da sprovodi i kaže može doći do uštede neke u ceni, pa ćemo da vidimo posle šta ćemo, kako ćemo to da preusmerimo, ali suština je da vi morate da imate nešto kako bi došli do budžeta projekta. Ja sam Novković Rade, dolazim iz ulice Voje Bogdanovića, tamo je naš deo zgrade i taj deo prostora je proglašen u prvu zonu, znači mi porez plaćamo tamo, ja dolazim ispred grupe stanara i građana tog dela ulice Voje Bogdanovića sa
3-4 konkretne stvari da pitamo, pročitao sam ja sve i kako ide obrazac i ostalo. Mi imamo problem prvo sa bezbednosti sa stazom, onom, jer je staza leva blokirana skroz zato što imaju radnje jedna druga vulkanizerska prodavnica, tako da je bezbednost građana i pešaka sa te strane, pa bi konkurisali tu za jednu stazu od 400 metara sa desne strane, to je pod broj 1, pod broj 2. Ispred zgrade, Voje Bogdanovića, ispred vojne zgrade, znači sa tim učešćem učestvovali u projektu, da se uradi taj parking i da se deo zelene površine koju imamo već ispred jedne zgrade, mobilijar, jedna klupa, zelena površina i sadnja drveća. Iza te zgrade, mesna zajednica Veliko Gradište je uradila parkić. Ima parkić između dve koji se adekvatno ne održava. Isto su mi građani rekli da prenesem da se uradi sanacija tog parkića i tu ima deo zelene površine iz jedne i iz druge strane da se posadi dva reda drveća da bi se ta adekvatna površina i deca mogla da urade. Imamo još jedan problem, tu je u toj, pošto smo mi, imamo problem, znači u toj ulici Joce Selića, tu bi trebalo jedno dva kamiona da se naspe taj put, jer ne možemo sad ulazimo, koliko se jedan tamo proći, to ne može investiciona gradnja, ovo je nešto što ne može, ne bi ušli u investicije, ali jedno dva kamiona da se naspe i samo da se izvalja i tu da se stavi jedna svetiljka da bi se osvetlio ulaz tim građanima koji idu tim delom ulice. U vezi doma u Topolovniku, eto, ta investicija bi uradili kompletno, ali kako kad još nije to legalizovano, kako već, Jasmina, bolje, dom. Znači, ja trebao bi da se uradi fasada, taj zid iza doma, to je gotovo. Pošto smo planirali radove na Domu kulture u Srednjevu, da li to spada možda u ovo, ovaj projekat ili ne može da bude? Vaša uloga ovde, rekla sam na početku, kao mesnih zajednica, nije kao predsjednika mesne zajednice, niti se radi o trošenju novca koji vama pripada po odluci o budžetu. Vi ste ovde isključivo u ulozi građana ispred svog sela da upoznate vaše komšije, meštane, kako mogu da konkurišu. Ako ste otvorili obrasce koje smo postavili na sajt ili ste pogledali uopšte, videli ste da su zaista vrlo jednostavni. Ukoliko bilo koje pitanje imate vezano za obrazac i niste sigurni šta da upišete i kako bi to trebalo da izgleda, opet je Jelena rekla da možete da se obratite, ali mislim da je poprilično jednostavno. I još jednu stvar bih naglasila, a to je da je 20% projekta namenjeno za osetljive grupe. Tako da i ovim putem pozivamo da se kategorije osetljivih grupa jave u što većem broju kako bi taj formalni deo i mi zadovoljili i kako bi se prosto bacio akcenat baš na te grupe ljudi. Hvala, ovakvi pozivi su uvek dobro došli svima nama na teritoriji Velikog Gradišta opštine, a posebno prema osetljivim grupama. Ja se i ovog puta prijavljujem javno za uređenje onog sportskog centra u romskom naselju, kako već ko zove, Mali Raj ili preko puta groblja, jer je otprilike ona plastika, tobogan i nešto zaista treba da se popravi kako bi to doveli u funkciju prvenstveno za decu, a znate sami da je to igralište otvoreno za sve građane i građanke naše opštine. Jedan od uslova za učešće na konkursu je da građani koji se prijavljuju nemaju dugovanja po osnovu poreza na imovinu, a ovo je upravo način da građani učestvuju u planiranju raspodele dela budžetskih sredstava obezbeđenih kroz naplatu ovog poreza. Sigurno da svi volimo da se pitamo i da znamo gde ide naš novac. Naša opština već godinama ima tu tradiciju da pita svoje građane za mišljenje. Da li je to budžet, mi smo radili sa decom, isto je jedan veliki projekat, gde su deca pitana šta nedostaje mom mestu da bih ja bio srećan. Znači, mislim da naša opština negde ima sluha za svoje građane, pa tako i ovaj sastanak odlično je protekao, negde znači na nama je da uočimo šta nedostaje našem gradu i da iskoristimo ovu ponudu, da ulepšamo i obogatimo naš grad radi naše dece.
Pa ja sam veoma zadovoljna što sam čula da je velika zainteresovanost za sređivanje lokalnih sredina, malih, seoskih, i mi kao selo imamo potrebu da uredimo. Predložit ću svojim građanima da vide šta je najbolje, šta najviše žele da postave u svom selu, da bismo mogli da nekako unapredimo i da malo selo izgleda lepše, da ga ulepšamo. Veoma je važno to što nam je ponuđeno nešto da se, kako bismo rekli, iz donacija uradi, jer selo kao selo nema velika sredstva i da bi to moglo da uredi, verovatno mu treba pomoć. Ta ideja je dobra, zato što građani svojim sugestijama i predlozima učestvuju u ovakvim projektima koje su od lokalnog i opštinskog značaja, tako da sam prilaz ili donacija ova koja imamo od ili Evropske zajednice ili od donatora daje veliku mogućnost građanima da deo svoje lokalne sredine urade srede. Znači, to se podrazumevaju zelene površine, to se podrazumevaju parkovske površine, to se podrazumevaju deo mobilijara, vrtića i svega ostaloga, da se privede to kulturi, što očigledno znači mnogo za građane, i taj potez da se razgovara sa građanima i da učestvuju u tim projektima sigurno će dati velike benefite kako opštini, tako i građanima. Tako se gradi poverenje, normalno da se gradi poverenje, s građanima trebaju, zato što sredstva iz poreza daju, i onda i normalno ovo je dobra stvar da se građani pitaju. Jeste to od ekološkog, lokalnog manjeg značaja, ali normalno i za sve ostalo u svojim sugestijama opština stoji otvorena, prilaz je dobar, tako da uvek nam izlaze u susret svim nekim problemima. Nekad su veći, nekad manji, ali i ovakav vid pomoći je izuzetno dobar. Mi finansiramo 90% vrednosti projekta. 10% vrednosti projekta finansirate vi, odnosno potpisnici tog predloga projekta, ali ne u novcu, nego ili u materijalu ili u vašem radu. Suština je u toj zajednici i u tom nekom razumevanju boljem koje želimo da postignemo sa građanima. Jer iz iskustava nekih drugih opština koje rade već ovakve projekte, došli smo do, odnosno donatori su došli do tog zaključka da kada mi zajedno učestvujemo i, ne znam, postavljamo ispred zgrade ili u centru sela ili gde god neke klackalice, klupe i šta već sadimo drveće, da to više čuvamo. Jer imamo veći utisak da je to sve naše. A jeste naše jer to su vaše pare od poreza. Izuzetno je značajna ova akcija i ja pozdravljam ovakvu akciju. I da se daje mogućnost svakoj mesnoj zajednici, čak i grupi građana, da preduzme neke korake na tom polju, i to je izuzetno značajno. A ova akcija sad, gde građani ne moraju da učestvuju svojim sredstvima, nego samo sa 10%, ali učešćem u radu, to je od posebnog značaja. Imamo zaista kvalitetan tim koji to radi već nekoliko godina i, rekao bih, i po lošem vremenu i po kiši, po suncu, idu po terenu, obilaze pijace, obilaze građane, pričaju sa njima, organizuju javne okupljanje ovde, idu u škole, osluškuju građane. Ali ne samo formalno. Ne formalno, naravno, jer oni kad naprave anketu i dođu kod mene, verujte, to se uklopi u 80% nekih naših ideja. Ali nam nekad daju ideju, eto, kao za to klizalište što smo pomenuli, i tako da dopunimo te naše ideje šta treba uraditi. Naravno, ne mogu sve da prođu, nažalost, jer nema sredstava, ali jedan dobar deo tih ideja građana prođe. I mislim da ćemo to tako da nastavimo. To poverenje mora da se gradi, taj tim će da radi i dalje posao, i to je naš zadatak. Što više građana uključiti da ljudi znaju kada plati porez da će njegova sredstva da budu utrošena. Opština Veliko Gradište kao partnerska lokalna samouprava u okviru programa Odgovorne lokalne finansije i uključivanje građana, koji podržava švajcarska vlada, a sprovodi Helvetas Swiss Intercooperation, i ovim pozivom i nizom drugih aktivnosti radi na unapređenju komunikacije sa građanima.